sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U popularnom lancu restorana Brze hrane negde u Rumuniji, jedan gost snimio za mnoge šokantan prizor. Fotografija se vrlo brzo proširila društvenim mrežama. Brojni korisnici ne mogu da poveruju šta jedan gost restorana ima oko vrata kada je mrtav hladan došao nešto da prezalogaji. Sa sobom je poveo i ljubimca, ogromnu zmiju. Pretpostavljamo da je bezopasna ukoliko je ovako slobodno nosi na javnom mestu, ali nema sumnje da su brojni prolaznici bežali od njega glavom bez obzira.